Ja mislim da je politika predsjednika Aleksandra Vučića zaista najodgovornija moguća. U redu je i ta politika se promenila, taj način vođenja politike se promenio sa njim. On je promenio to da govorite istinu narodu. Ali jaka država i samo ona država gde svi mi zajedno i pojedinci znaju šta se dešava i učestvuju u nekako životu jedne zemlje. Tako da mislim da je važno da mi svi znamo nešto čemu ja danas razmišljam, a razmišljala sam posljednji put o tome kada sam živjela u Velikoj Britaniji gde su ogromne cijene električne energije, a to je da kada izađete iz jedne prostorije ugasite svetlo. Kod nas ljudi nemaju to, ja znam, mislim, zato što je toliko je jeftino struja, da nemate taj osjećaj, zbog toga i naša energetska efikasnost je jedna od najgorih u Evropi. Dakle, mi smo jedna od energetski najneefikasnijih zemalja. U Srbiji se najviše troši struja, nijednoj zemlji. Izađete, tako je, izađete, ugasite svetlo, zato što čuvate energiju. Znate, kada vi ugasite to svetlo, nama je kao državi nešto lakše, zato što je manje potrošnja. Zato što onda možemo da damo negde gde je potrebnije. Jeli? Manje da uvozimo, ako ne možemo da proizvedemo. To su neke stvari gde, ja mislim da stalno treba pričati, da je odlično što predsjednik koji ima i najveće poverenje građana stalno o tome priča. Zato što ćemo nekad, onako ćemo polako usvojiti tu ideju i svi zajedno ćemo učestvovati u tome da je naša država bezbednija i sigurnija i jača i otpornija. Mislim da je važno da pričamo o tome. Kao što o tome pričaju Nemci, najviše. Ali kada Nemci pričaju o tome, onda znate... Nemci pričaju oni koji imaju, koji su bogati. Pa da, onda znate koliko, je važno i koliko svaki pojedinačno naš građanin treba da učestvuje u stvari u toj borbi. I evo, ako mogu da apelujem na nešto, onda je to to. Ljudi, ako nismo u jednoj prostoriji, ugasite tu struju. Ako otvorite prozor, ugasite klimu. Kažete Marić. Kada uzmete konopče, se obesite. Ništa drugo. Ja stvarno, ja dok sam živjela u Velikoj Britaniji, imali smo neki luster sa tri puta po četiri silice, odvrnete neko. Zato što vam ne trebaju sve, a tamo je struja toliko skupa, da jednostavno svaki dan razmišljate o tome, čekaj, kako ja mogu da budem efikasniji. Zato što te lupe po džepu. E sad, ovde mi, i rekao i predsjednik, nećemo sad dizati cenu struje, jer da pokušamo nekako da pomognemo našim građanima i da pokušamo nekako i vidjet ćemo iz industriju šta da radimo, da bi bili konkurentniji. Ako bi povećali ekonomsku cenu struje, da to niko ne bi mogao da plati. Ne bi mogao da plati, sigurno. A bez daljnjeg. Znate, i za ove sve koji pričaju o ekologiji i evo, ajmo sad još zelene energije, sve okej. I ja sam za, na kraju krajeva, ja sam bila jedan od pionira zelene energije u Republici Srbiji. Obesio bih se ovaj najveći lustar ovde. Dobar uvid. Na koga je mislio predsjednik Vučić kad je rekao da će da se besi? Pa ja mislim na sve nas, kao što si ti dobro rekao. Mislim, realno je tako. Dobro, ali da se vratim na neke pozitivnije teme. Dobar uvid. Na koga je mislio predsjednik Vučić kad je rekao da će da se besi? Pa ja mislim na sve nas, kao što si ti dobro rekao. Mislim, realno je tako. Dobro, ali da se vratim na neke pozitivnije teme. Ja stvarno, ja dok sam živjela u Velikoj Britaniji, imali smo neki luster sa tri puta po četiri silice, odvrnete neko. Zato što vam ne trebaju sve. Obesio bih se ovaj najveći luster ovde. Ali evo sada, iz perspektive države, samo recite koliko je to,
ako bi sve to imali, jer mi tu dodatno treba da uložimo i na dalekovod, na sistem za prenos električne energije i na dodatne elektrane za balansiranje kao što je Bistrica. Dakle, ajde samo da pričamo istinu građanima i da onda svi zajedno nekako znamo kuda ta naša država ide, jer opet je kriza. Kao što smo pričali tokom koronavirusa, i time ću završiti. Ljudi, država može da pobedi u ovakvim krizima samo kada svi zajedno radimo. Hajde i ovde da radimo zajedno i da svako od nas razmišlja o svojoj državi, da razmišlja o tome kako možemo da uštedimo malo struje. Ne zato što mi nećemo imati, daćemo sve od sebe da imamo. I svaki dan, kao što vidite, radimo. I danas ću raditi i ja. U subotu sam imala razgovore sa predsednikom oko toga šta još možemo mi dodatno da uradimo za one sirovine koje mi možemo da kontrolišemo, kao što je biomasa. Ali, eto, kada izađemo da ugasimo svetlo, to je nešto će biti važno, gde pokazujemo i našu odgovornost prema državi. Pa želim da vam postavim jedno pitanje iz svojih nekako ličnih cipela. Čuli ste, ja dolazim iz Temerina. Mislim da sam neko ko je zaista lokal patriota, ja jako volim svoje mesto. Moram da kažem nekako ja ne bih da menjam sredinu u kojoj živim. Ja jako volim Srbiju, ali mislim da dolazim u situaciju da ću možda morati da učinim taj korak, zato što u mom gradu mi nemamo pijeću vodu punih 18 godina. I to je jako velik problem za nas. Znači, voda je elementarna stvar. Mi imamo to pravo da pijemo tu vodu. Prosto ja smatram da je to nešto što mora da bude normalno. Tako da, mislim da je problem pijeće vode u Vojvodini rešiv. I čak sam negde i video jednu procenu da oni kažu da nam treba 710 miliona evra da cijela Vojvodina pije zdravu pijeću vodu. To je bila jedna od procena pre 10 godina. Ja znam, evo, da smo mi u julu ove godine dali 600 miliona evra za Premier ligu, za direktan prenos Premier ligi. Mislim da sad ne znam šta nam je prioritet, ali mene jako brine ova situacija. Ja želim da ostanem ovde, želim da gradim porodicu, želim da moji roditelji ovde žive u jednoj bezbednoj sredini. To mi je pitanje jako bitno. Mislim da smo u jako velikoj opasnosti i zato vas molim da reagujete. Ovo vam govorim zbog mog Temerina, jer mesta koje ne brinu o mladima, nažalost, ostaju bez njih. Stop, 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 molim te. Ne valja to, rođaci, ne valja to ništa. Nije to samo gramzivost i pohlepa, nije, ne. Ovaj komad govori o bezosećajnosti, o vremenu bez stida, bez samilosti, o bezosećajnim sebičnim bitangama koje je promijenjeni sistem vrednosti napravio bitangama, lopovima i lešinarima. O zlom vremenu, o vremenu bez stida, bez iskrene suze, bez saučešća, gde bitange postaju uzori, a pošteni predmet podsmeha. O baši bozuku koji rastura imovinu najgoreg od svih. A pokojnik je rodonačelnik fukarluka, lopovluka, otimačine i zelenašenja. Naterala zla godina Orla Đuroviću da provede zimu s kokošima. I ne samo to, nego ima da pokodače s njima, da kljuca. O nama danas govori ovaj komad, rođaci. O ovom vremenu sad. Pa kako to ne razumete, pičkamo materina? O nevremenu, o zlu, o gubitku osjećanja stida, o surovosti. O tome piše genije. O gorkim plodovima. O gorkim plodovima! Evo, kad smo već kod novčanika, evo ja ću da vam dam, da malo računamo, da me neko razume. Ovo je ček od penzije na 20, recimo, 3000. Mm-hmm. Ovo je račun od struje. Mm-hmm. Ovo je račun od telefona. Ovo je račun od infostana i, recimo, evo kablovska. Dobro. Kad sve to saberemo, da nas ne bi razume, 23.000 dinara otprilike penzija, 17-18.000 su račun. Koliko ostaje? Hvala na tom primjeru, na tom pitanju, zato što se toliko puno govori o penzijama. I upravo zato...
O nama danas govori ovaj komad, rođaci. Dolaze u vreme kada je zemlja Srbija zemlja sa najbrže rastućom ekonomijom u čitavoj Evropi, što složit ćemo se je sada prvi put u istoriji naše zemlje. To je nama pomoglo da se razvijamo brže nego svi ostali u Evropi. Kako ste? Jedan uzmete konopče, se obesite. Ništa drugo. I da i ovu i prosečnu zaradu imalo mnogo manje broj ljudi nego što danas ima prosečnu zaradu koja je iznad 66.000 dinara. Tako da su to stvari još, evo, šta ta, samo da nekako ljude ne sluđujem ovim podacima i procentima da vam kažem. Važno je da vi date primer da vi niste iznad države. Vi ste jedan u nizu od predsednika vlada. Niste iznad, država iznad svih, vladavina prava iznad svih. Imajući u vidu da ste rekli da je u pitanju pozajmica i da ste to pozajmili, a da je reč o priličnom iznosu novca, jel možete da nam kažete koliko ste, na primjer, uspeli do sada da vratite? Meni je stvarno drago što vas vidim. Sve što sam imao da kažem, rekao sam nadležnim organima, rekao sam javnosti više puta, tako da se o tom pitanju više ne bih objašnjavao i ne bih se nadgornjavao ni sa vama ni sa bilo kim drugim. Sve je rečeno. Hvala. Ali priznaćete da to jeste u interesu javnosti, da vi kao neko ko je funkcioner objasni poreklo 200.000 evra, to nije mali iznos. Objasnijem. A da li ste ikada ikome pružili dokaz o tome da ste pozajmili novac? Daćemo priliku i drugim kolegama da postave pitanje. Izuzetno je važno da vi razumete da kao predsednik vlade, ministar, mislim da ne pričamo o direktorima izmišljenih kancelarija, vi niste iznad bilo kog pojedinca. Upravo suprotno, vi ste tu, obaveza vam je. I pritom treba da ste ponosni što služite svom narodu i svojoj državi. What the fuck? Radi se o maketi tank, dakle nečemu što podsjeća na tank, ima gusenice i ima nekakvu maketu kupole koji je izgrađen. Dakle, ne radi se o tanku. I ja se svakako nadam da je ovo je svakako i poruka za sve ostale moje kolege i da smo tome, ako nismo stali, onda svakako moramo da stanemo na put da bi imali drugačiju zemlju. Mi smo stvarno jako, jako mnogo uradili. I kada sam bila u Švajcarskoj u tokom septembra i u Luksemburgu i u Nemačkoj, u mnogim stvarima, pre svega u oblasti obrazovanja, uradili smo više od tih zemalja. I kada vam, recimo, predsjednik vlade Luksemburga ili predsjednik Švajcarske konfederacije ili kancelarka Nemačke kaže, jel možemo mi da sarađujemo više, da vi nama pokažete kako ste uveli programiranje u osnovne škole kao obavezan predmet? What the fuck? Majstore, čestitamo, da li je mašina spremna za transport? Mašina je spremna za transport i za rad. Ovaj simbolični čin označio je početak transporta novog odlagača 12.000 za međuslojnu jalovinu ka radnoj poziciji u zoni kopa Tamnava, Zapadno polje, u rudarskom basenu Kolubara. U prisustvu predstavnika Elektroprivrede Srbije, austrijske kompanije VL Schmilt i zaposlenih u rudarskom basenu Kolubara, najveći odlagač na našim prostorima svečano je pušten u rad. Obraćajući se prisutnima, direktor Elektroprivrede Srbije Milorad Grčić istakao je da je ovo veoma važan dan. Vrlo često imam priliku, imam sreću u poslednjih nekoliko godina da izgovorim u okviru Kolubara i u okviru Elektroprivrede Srbije da je danas neki vrlo važan dan. To znači da se u modernizaciju Elektroprivrede Srbije značajno ulaže i da Elektroprivreda Srbije definitivno kao najvažnija i najveća srpska kompanija, energetska kompanija, ima sigurnu budućnost. Grčić je izjavio da bager odlagač predstavlja čudo tehnologije, a rudarski basen Kolubara će imati sreću da ga eksploatiše u budućnosti. Ovo je najveći jalovinski odlagač u okviru celog EPS-a, kapaciteta 1200 kubnih metara jalovine, na sat naravno, težine 2000 tona. Vrednost projekta je 18,8 miliona evra, a ceo projekat je
trajao, realizacija celog projekta je trajala negde oko 2 godine. Dakle, on danas kreće u transport, kreće se brzinom od 6 metara u minutu i njemu je neophodno između 3 i 4 dana da dođe do tačke unutar kopa Tamnava zapadno polje, odatle će krenuti svoj život. Jalovinski odlagač je izuzetno moćna i masivna mašina, a posebno se ističe potencijalna iskoristivost njenog rada. Ovaj jalovinski odlagač je projektovan da prihvati jalovinu i odloži je sa sva 3 jalovinska glodara koji rade u Tamnavi. To u značajnoj meri unapređuje proces proizvodnje jalovine, a rudari dobro znaju i dobro im je poznato osnovno pravilo u rudarstvu da je u površinskoj eksploataciji otkrivka, odnosno jalovina, sve. U rudarskom basenu Kolubara danas imamo otkriveno 10,5 miliona tona uglja. Čestitam svim rudarima na uspehu, jer izgraditi odlagač koji danas kreće u transport bez rudara Kolubare, ni jedna firma iz sveta sama, koliko god je iskusna, ne bi mogla da uradi. Nabavka i montaža odlagača 12.000 za međuslojnu jalovinu je predmet paketa B u okviru projekta Energetska efikasnost primenom ekološkog sistema za upravljanje kvalitetom uglja u rudarskom basenu Kolubara. Čitav projekat vredan je 74 miliona evra i finansira se iz kreditnih sredstava i zajma Nemačke razvojne banke. Gospodin Aleksandar Vučić je više puta obećavao ulaganja u rudarstvo, u energetiku, poslednji put i 1. maja kada je bio ovde. I ovo je jedan od dokaza da se u rudarstvo ulaže. Vi rudari, mi rudari, uvek kažemo da nam treba još i da to nije dovoljno i uvek ćemo tražiti još i uvek ćemo težiti da kolubarski kopovi budu jedni od najsavremenijih kopova u Evropi. Ovaj projekat je deo 1. zelenog projekta u javnom preduzeću Elektroprivreda Srbije pod nazivom Zaštita i unapređenje životne sredine u Kolubarskom ugljenom basenu. I trudimo se da pokazujemo da mi nastavljamo sve te naše kapitalne investicije. Ništa nije stalo. Ništa nije stalo, ali da li iako je rat u Ukrajini, iako su pretnje, sve se nastaje. Desetostruko je teže, zato što ogromna sredstva mi izdvajamo za energente. I za gas, sad je nešto lakše zato što je prošla zima, pa ga manje trošimo, ali opet je teško. I za struju, dok završimo još neke remonte u okviru EPS-a. Za mazut, da ga imamo za svaki slučaj. Sada se bavimo posebno drvnom biomasom, kao posebni problem koji imamo, a na koji nismo dovoljno u prošlosti obratili pažnju, ali sad ćemo tretirati kao energetsko preduzeće. Došle su na napad u naše greške, evo govori se, umjesto da zarađujemo 1 milijardu od izvoza struje, što smo imali potencijale, mi smo morali da potrošimo gotovo 1 milijardu za uvoz struje. A da vam kažem, svakako dolaze na naplatu naše greške, da. Postoji jedna stvar u kojoj se ja ne slažem sa svima koji govore samo o greškama u poslednjih nekoliko godina ili tog rukovodstva EPS-a. Ljudi, to decenijama traje. To decenijama traje. Da je EPS bio drugačiji pa i 2002. i 3. i 4. i 5. i to. I mi bi danas imali drugačiju situaciju. Kako da vam kažem, lako je sada spočitavati nešto nekome, jeli svako je general posle bitke, ali... Thank you.
Opšta havarija proizvodnje električne energije iz uglja. Ovako bi najblaže moglo da se nazove situacija na relaciji Kopova-Kolubare i termoelektrane Nikola Tesla u Obrenovcu. Kako je nadležni SMIK ponovo iznenadio u decembru, u tentu A od 6 blokova radio je samo jedan, koliko je u tentu B od ukupno 2, a brojna domaćinstva širom zemlje ostala su bez struje i grejanja, dok zvaničnih informacija i dalje nema. Odgovorni su za to krivili veoma loš kvalitet uglja i nepogodne vremenske uslove. Posle nekoliko godina nestručnog rada i nemilosrdnog izvlačenja para za partijske firme, EPS je od najmoćnijih investitora u zemlji i motora ekonomskog razvoja postao jedan od najvećih problema. Prema rečima izvora Glasa javnosti, dobro upućenog u dešavanju EPS-u, havarija je rezultat toga što rudnik Kolubara nije radio, pa nije bilo dopremanja čak ni lošeg uglja, a da debakl državnog giganta leži u glavnom osloncu TENT-u, u kojem se sa instaliranih 3000 MW ne radi ništa. Bunker odakle ide ugalj u kotlove je zapušen. To je razlog zbog koga elektrana koja je stub EPS-a radi sa manje od 20% kapaciteta. Konstantno se uvozi skoro četvrtina potreba za električnom energijom. Ta uvezena energija je 5 puta skuplja od domaće proizvodnje. Naš izvor ističe da od poplava u Kolubari ništa nije urađeno i da nisu pronađeni novi otkrivci na dobrim ležištima, već se kopa loš ugalj sa zemljom i šalje se elektrani, što uništava kotlove. Također naglašava da u tentu remonti nisu odrađeni na vreme, a da je i rezervoar sa 11.000 tona mazuta prazan. Prognozira da će ovim uvozom i po sadašnjim cenama EPS do proleća bankrotirati. Glas javnosti došao je do snimka sa terena, tačnije kopova površinskog rudnika Kolubara, na kome se vidi da se umjesto uglja kopaju doslovce voda i blato za tent. Kako onda očekivati da termoelektrana bude u stanju da proizvodi struju za Srbiju? Prije godinu dana Vigor Majić je izašao u javnost sa informacijom da se u našim termoelektranama spaljuje glina umjesto uglja. EPS je to demantovao. Sada imamo snimke gdje se vidi da je u sistemu blato prskano mazutom. Od zagađenja godišnje umre 15.000 ljudi u Srbiji. Termoelektranama se pripisuje oko 2.500 smrti godišnje. Video je iz termoelektrane Nikola Tesla. Srbija je četvrta na svijetu po udjelu uglja u proizvodnji električne energije, pokazuju podaci iz izveštaja Global Electricity Review organizacije Ember, koji je objavljen početkom ove godine. Udeo uglja u proizvodnji struje u Srbiji iznosi 69,99%, čime se naša zemlja nalazi u samom vrhu država koji proizvodnju svoje električne energije još uvek baziraju na energentu koji najviše doprinosi klimatskim promjenama. Na pokušaj novinarskih ekipa da saznaju koliko ljudi u Srbiji bez struje, u EPS-u kažu da je stupio na snagu nov pravilnik po kom nemaju pravo da daju takve informacije. Ovako teška situacija u EPS-u posljedica je vremenskih nepogoda, strahovlade VD direktora Milorada Grčića i lošeg kvaliteta uglja. Rekao je za Glas javnosti Milan Đorđević, donedavni predsjednik sindikata EPS-a koji tvrdi da je smenjen na nelegalan način. On kaže sljedeće. Rukovodstvo je uradilo mnogo toga kako ne treba. Nije reagovalo na vrijeme. Još ujutro smo znali da situacija uopšte nije dobra. A reagovalo se tek popodne. Trebalo je na vrijeme vidjeti šta se dešava. Remont na tentu B predugo je trajao, ugalj je dugo stajao, a kiša i snijeg koji je također bio pun vode doprinijeli su da bude još goreg kvaliteta. Troše se velike količine mazuta, navodi Đorđević, zaposlen na površinskim kopovima Kolubara. Srbija uvozi do 2000 MW satno po cenu od 325 evra. To znači da svakog dana plaćamo milionske iznose za uvoz struje. Trenutni manjak EPS-a je oko 1600 MW. Kada se pomnoži sa 325 evra, dobija se gubitak od oko 520.000 evra, dok na dnevnom nivou, dakle za 24 časa, on iznosi oko 12,5 miliona evra. Na mjesečnom nivou dolazi se do zapanjujuće cifre od oko 374 miliona evra čistog gubitka EPS-a, odnosno države Srbije.
Kako je najavljeno iz EPS-a, poskupljenja struje neće biti do sredine iduće godine. Redakcija Glasa javnosti pripremila je set pitanja upućenih Miloradu Grčiću i ministarki rudarstva i energetike Srbije Zorani Mihajlović, na koje kao mediji od ugleda zahtevamo hitne odgovore u cilju popravljanja situacije u energetskom sektoru od kojeg zavisi 7 miliona građana Srbije. A u svemu smo najuspešniji. Ceo svet nas hvali, kao što znate. U svemu. A ja uvek volim da stvari predstavim istinito i bolje da ih predstavim čak i nešto lošije, nego da se cerekam bespotrebno i da se nekome dodvoravam. Ja više nikakvog razloga nemam da se bilo kome dodvoravam za bilo šta i meni je istina ostala jedina što imam građanima Srbije da govorim. Izvolite. Izvolite, sledeće pitanje. Neću više ovako dugo da odgovaram. Izvinite sledeće što sam osudnjavio. Sledeće pitanje, Žaklina Tatalović, N1, Žaklina, izvoli. Dobar dan, Žaklina Tatalović, N1 televizija. Kad ste već pominjali komplikacije i EPS struju, ministarka Mihajlović kaže da bi struja trebalo da poskupi da bi se EPS stabilizovao. Ana Brnabić, premijerka, danas je objašnjavala da je ona odvrtala sijalice u Londonu kako bi uštedela struju. Sad, kako vi štedite struju? Koliki vam je poslednji račun? I da li će građani plaćati nesposobnost EPS-a koje ste vi lično postavili ili plaćaju nešto drugo? Moje drugo pitanje je da li se plašite eventualne optužnice iz Hrvatske koje stižu takve najave kao odgovor na optužnice protiv 4 generala zbog vašeg govora u Glini koji je, kako se navodi, podsticao na agresiju i na širenje Srbije do granica Velike Srbije, da skratim. Da, meni je drago da ste se vi obradovali, ja sam se obradovao više od vas što se ovog drugog dela tiče. Ja sam ponosan na sve ono što sam, ne mogu da kažem na sve, ali na to o čemu oni govore, ništa sporno nije bilo, a tamo nekoliko dana posle toga oni su poubijali Srbe koji su tamo živjeli, a ne Srbi njih. Da vas podsjetim, izgleda da ste zaboravili što je bilo 95. Nisu Srbi ubijali Hrvate, već Hrvati Srbe. I nisu Srbi protrali Hrvate iz Gline, nego obrnuto Hrvati Srbe. Tako da izgleda moji posticaji nisu bili uspešni, nisu vredeli. Ali to vam je kad nemate politiku i kad mislite da ratne zločine možete da činite i da ubijate ljude. Ja nisam ubio nikoga, a ovi ljudi jesu i to su ubijali decu. Žao mi je što to vi na N1 ne vidite i žao mi je što za vas srpska deca nisu mnogo važna. Za mene jesu mnogo važnije od mene i od moje političke i bilo kakve druge sudbine. Tako da, struja će jednog dana poskupiti, a kad će da poskupi, to je onom trenutku kada budemo shvatili da smo zauzdali inflaciju, da možemo da je držimo pod kontrolom, iako nam je ta inflacija uvezena, iako je realno mnogo niža nego u mnogim, čak najrazvijenijim zapadnim zemljama, jer kod nas nemamo trikove da Pringles smanjujemo na 185 grama, a da ostavljamo istu cenu, pošto se mi trikovima ne bavimo, već mi narodu saopštavamo stvarnu istinu i kada nešto poskupi, onda kažemo da poskupi, nemamo problem sa tim. Tako da, logične su potrebe EPS-a da električna energija poskupi. Što se tiče toga ko je koga postavljao, ja nemam problem sa tim. Da li smo pogodili, da li smo imali genijalno rukovodstvo, svakako nismo. Samo ono pre njega je bilo još gore. Tek toliko da imate u vidu. Ono koje su ovi vaši postavljali je bilo još gore. I mnogo više kralo nego ovo. A šta projektujete? Koje je nivo odgovornosti, pošto su smenjena, mislim, 4 direktora? Ne, nisu. EPS-a ili su... Nisu smenjena, to je bila vest. To je bila vest, kao smenjene su, a onda je posle toga Informer demantovao i rekao nije tačno da su smenjeni direktori, nego Vučić očekuje da Grčić podnese ostavku. Ja mislim da tu sad ima i dosta... Ana Brnabić je rekla da vreme će pokazati da li će Grčić podneti ostavku. Pa vreme će sve pokazati, ali ponavljam, problem je što je Grčić i jedan jedini dan proveo na čelu EPS-a.
On je potrošio 32 miliona evra na kupovinu novog nameštaja za upravnu zgradu EPS-a u Beogradu. Ljudi, 32 miliona evra. I oni pričaju, pa ko normalan to može? On ne treba da bude direktor EPS-a, on treba da ide u zatvor. Zajedno sa Anom Brnabić da dele ćeliju. U ovoj situaciji 32 miliona evra za nameštaj. Da li to neko može da zamisli šta su oni kupovali? I to u Srbiji prođe, pa dobro, nema veze. I onda nam pričaju o poskupljenju struje. Zašto poskupi struje? Mi ako izvozimo struju, taj porast cena na svetskom tržištu valjda nama treba da bude dodatna pogodnost, da se radujemo, da kažemo isto po 5 euro centi izvozit ćemo struju po 10 ili 12 ili 15. Ali vidite da se situacija obrnula i da Srbija uvozi struju što nije smelo da se desi. Ali rekao sam, o njima neću da pričam, pričat ću o njima kad se sve ovo završi, ko su, šta su. Ja mnogo više znam o njima i ovih dana samo time sam se bavio. Ko je bio u kolima kada je nastradala jedna osoba, gde je bila glava toj osobi kad je nastradala jedna osoba, razumete i tako dalje. I neću sve da otkrijem da pričam sada. I ovo nije, sad ja tebe plašim, ako ti kažeš za mene, ja ću za tebe. Ništa ne pričam. Naravno, ne pričam ništa loše o ljudima sa kim sam imao vlast. Bez obzira što je to bilo drugačije, što je sada Aleksandar Vučić jedan od najboljih predsjednika, ne pričam ništa o čovjeku sa kojim sam... O ljudima koji kod mene dolazili na slavu, na krštenja, ne mogu nikad ništa loše da kažem. Neka su najgori, neka pričaju sudovi, neka priča neko drugi. Hvala, gostovanje, ali za kraj želim da vas pitam nešto negde malo onako... Pa moram reći, ni sramota mi da pitam, pomalo je bizarno. Bizarno je, mislim, bizarno je, ali neizbežno. Negde se urušava, možemo reći, kredibilitet svih funkcionera i javnih ličnosti koje su negde radili ozbiljne poslove. Branko Janković, bivši direktor agencije za javne nabavke. Pazite, za javne nabavke, što je suština, možda, možemo reći, državne uprave. Lični kadar Dragana Đilasa uhvaćen u krađi čokoladica. I to smo imali priliku svi da gledamo snimke. Ne znam kako to objasniti. Šta ga kažemo? Pazite, to je... Vidite, to je pokazatelj ozbiljne bolesti, ozbiljne kleptomanije. Ako je on čovjek ima u sebi nešto što ga tera da ukrade čokoladicu, to je onda kleptomanija. Dakle, onda on mora da krade. Ako to predstavite na viši nivo... Samo mi recite, šta je tu nedozvoljeno? Pa pitam vas da li je vama sporno da otac ministra policije počne da se bavi trgovinom oružjem u trenutku kada je njegov sin ministar policije? Hajmo ovako, polako. Vi kažete da to nije, ja kažem da je fabrikovana afera, zašto? Vi kažete, a vi kažete da nije fabrikovana. Vi meni, a vi mene, ne, nije teret objašnjenja na meni, teret objašnjenja je na vama. Zašto vi kažete da je to afera? Ne kažem afera, naprotiv, mislim da su činjenice i dokaze koje su mediji objavili, a vi konstantno govorite da u pitanju fabrikova... Ne. Je li ovo pravna država? Jel se vi borite za pravnu državu? Neki papiri, neki dokazi su objavljeni, neke veze oca ministra policije sa firmom koja se bavi trgovinom oružja. I dok sud ne kaže svoje mišljenje, a ja se nadam da se mi svi ovde borimo i znam da se i vi borite kao ja za pravnu državu, mislim da treba da ispoštujemo osnovne postulate pravne države, a to je da dok sud ne donese odluku o nečemu, vi ne možete da kažete sa sigurnošću da je on uradio nešto što je protiv zakonito i što nije smeo da uradi. Branko Janković, bivši direktor agencije za javne nabavke, pazite, za javne nabavke, što je suština, možemo reći, državne uprave, lični kadar Dragana Đilasa uhvaćen u krađi čokoladice. Primetila sam, moram da kažem da sam primetila da postoje svaki dan neke nove afere. To sada, očigledno, pošto je očigledno da je pobeda je ili ogromna laž kako u centru. Ako mogu zaista da apelujem, molim vas, evo kada sledeći put pomislite da nekog treba da kritikujete, da nekog treba da napadnete, evo napadnite mene. Jer evo, ja mislim, ako ne nastavi da radi, jer na kraju krajeva i ti restorani i klubovi, mislim, su ekonomija. Dakle, od budžeta države
se plaćaju penzije. Jasno, morate da pravite kompromise. Dakle, ja mislim da ono što mislim je da svakako, ja ne znam šta mislim, pa ja bih, ako, evo, osvrnula bi se ja sada na tu opoziciju, dakle, to je ta meni ta nepodnošljiva, neshvatljiva lakoća neodgovornosti. Da, zato što nisu svi ljudi koji su pozitivni na COVID preminuli od COVID-19. Evo daću vam samo jedan banalan primjer za vaše građane, samo da razumeju kada to sam su ja... To su vaši građani, a moji gledalci. Kada to sam su ja vaši građani, a moji gledalci. Da, vaše građane, za naše gledalce. Odem ja, recimo, imam simptome, odem u COVID ambulantu, testiram se, imam nalaz pozitivan. Imam komplikacije, krenem na infektivnu kliniku. Kako dobijem nalaz za pozitivan? Ja se upisujem u COVID, upisuju me, dakle, i u laboratoriji me upisuju u COVID-19 bazu podataka. Krenem da na infektivnu kliniku da me prime, ili Dragiša Mišović, i udari me autobus. Poginem. I ja sam, naravno, preminula, jel, u toj bazi podataka. Mislite da treba da se brojim kao da sam preminula od COVID-19? Pa to licemerje i ti dupli aršini. Ovo je bilo nesposobno rukovodstvo. Prilično nesposobno rukovodstvo, jer nije sagledavalo budućnost. Gledalo je kako da se preživi godina za godinom. A oni pre toga su bili em nesposobni, em lopovi. Tako da ja nemam problem sa tim da preuzmem odgovornost, jer kad bismo imali idealne ljude na svakom mestu, onda bi ova zemlja bila mnogo uspešnija nego što je danas. Ali ova zemlja ide u dobrom smeru, ide u dobrom smeru, odlično se kreće napred i potpuno sam siguran da će nastaviti tim dobrim putem. I ova zemlja i mi u ovoj zemlji moramo da budemo spremni i da prihvatamo svoje pogreške i da sebe menjamo i da radimo mnogo više, jer samo tako možemo da idemo napred. Samo tako smo uspeli da u prethodne dve godine budemo najbrže rastuća ekonomija, ne u regionu, već u celoj Evropi, što sam ja siguran da vi svakoga dana priznate svojim gledalcima, jer ko bi bolje istinu saopštavao ljudima od vas? Ja znam da veliki broj vas ovde misli da u Srbiji nikada nije bilo gore. Svakako da je gore i mnogo gore nego što je bilo. Vi ste, obeležit ćete 28. oktobra godinu dana vlade, imate vladu u kojoj je ministar odbrane osumnjičen, osumnjičila ga je vaša stranka, da je prisluškivao predsjednika, a neki u vašoj stranci osumnjičili su ga i da je direktno ugrozio bezbednost predsjednika. Imate dva ministra koja su se nedavno pojavila ponovo u jednom novom setu dokumenata koji ukazuju da nisu prijavljivali imovinu, da su izbjegavali plaćanje poreza otvarajući firme u offshore zonama. I imate jednu neobičnu aferu, aferu koja je počela kada je uhapšen vlasnik najveće plantaže marihuane u Evropi, koja sada dobija potpuno novi oblik gde se kaže tona marihuane nije ništa, marihuana je u Nemačkoj legalizovana, nego je to afera kojom je zapravo neko hteo da oljaga imena ljudi iz predsjednikovog brata i ljudi iz njegovog bliskog okruženja. Molim vas samo za kratak odgovor. Da li je uzgajanje marihuane krivično delo? Naravno da jeste. A ko je rekao da nije? Pa, znate, kada dobijete odgovor tona marihuane, to je u Nemačkoj legalizovano, to je korak ka aboliciji sa najvišeg mesta. A vi kažete, Jovanjica je... Moguće da vi gledate dosta taj kusti medija, ali ja to nikada nisam čuli. To ste vi sigurno čuli. Ja to nikada nisam čula. To je izjava predsjednika Republike. Izjava predsjednika Republike, ako mogu... Nije imao, kaže predsjednik, 10 tona kokaina ili nešto slično, već koliko sam razumeo tonu marihuane, koju pola okruženja Nemci i ostali su legalizovali, što on, dakle... To je rečenica kojom se cela problematika relativizuje. A vi onda kažete Jovanjica je par excellence primer pokušaja da se
okrive za nešto da se u kriminalne afere uvuče predsjednikov brat. Tako je. Pa je li Jovanjica slučaj uzgajanja marihuane ili je nešto drugo? I čega Jovanjica slučaj će odlediti na, dakle, nadležne institucije i sudstvo pre svega? Zašto predsjednik onda... je bio, predsjednik, evo sad ću da vam kažem, evo sam, dakle, predsjednik je bio više nego jasan i ja mislim da sam ja bila više nego jasna. A to je da ukoliko je Koluvija radio bilo šta što je protiv zakona, uzgajao marihuanu, naravno da će odgovarati za to krivično delo. I mi su to ne mešamo, niti imamo afera Jovanjica? Je li sad, to marihuana? Ukoliko je, e sad, ukoliko je neko koristio svoj uticaj da Koluviji kaže ti ćeš za ovo optužiti Aleksandra Vučića, kao što u ovom trenutku imamo dokaze da jeste, onda i taj takođe mora da odgovara. A i taj neko sedi u vašoj vladi kao ministar odbrane. E pa to će takođe... Kada? To će u, pa u ovom trenutku... Čovek sedi na, u Savetu za nacionalnu bezbednost, na vrhu vojske, a vi sad kažete to je čovek koji je nekoga podgovarao da optuži brata predsjednika ili je uključen u aferu ugrožavanja ja bezbednosti. Rekla, Ljubice, ja to nisam rekla. Ja sam rekla pa ko je da, taj koji je, da nagovarao? Je neko to radio. Ko je to u ovom trenutku istražuju nadležni organi? To su rekli organi. Već vaše kolege stranačke. To je rekao Miloš Vučević. Dobro, to, okay. Rekao to će meni reći nadležni Vladimir organi. Đukanović. To će reći nadležni organi. Za mene, niste pa razmišljali za mene, o tome Vlada, da Đukanović. Stefanoviću se zahvalite na saradnji. Dakle, ja ću da kažem, ja ću da, ja, ono što onako vam kažem... Onako kako ste mu se zahvalili u stranci, u gradskom odboru. On je dao ostavku. On je u gradskom odboru dao tako ostavku. Tako što ste vi pre toga se svi od njega javno ogradili. Čekajte, on je čovjek dao ostavku. Ja se vraćam na to, opet, jedina stvar za koju mislim stvarno da je važna za naše građane i vaše slušalce, a to je, molim vas da ne menjamo teze, ako je Koluvija uzgajao marihuanu, on će za tu marihuanu da odgovara. Ako je pred nadležnim institucijama. Ako je Nebojša Stefanović prisluškivao predsjednika i radi ove mi smo afere, jedina stranka, da li će i onda odgovara? Sad vam pričam kao član Srpske napredne stranke. Mi smo jedina stranka koju ja znam u istoriji Srbije koja je pokazala da nema zaštićenih. Kako ste pokazali? Kako? Pa tako što u napadu na novinara u Grodskoj je čovjek koji je bio, ako se ne varam, član predsjedništva i svakako predsjednik opštine. Koji u apelaciji ćemo vidjeti kako će da prođe. Super. Ali da li odgovaraju? Da li ste vi čuli ikada u ovoj zemlji jednu stranku koja je rekla nema veze što je neko moj član ili funkcioner ima da odgovara? Nisam čula šta će biti sa Sinišom Malim, recimo. Da li je normalno da kada se ponovo pojave dokazi da je ministar financija koji nas ubeđuje da moramo da plaćamo poreze, da moramo da se odgovorno finansijski ponašamo... Previše gledate te medije, Ljubice, ja ću ja ponovno... Gledam, to je ili pričate poslovno paušom. Da li ministar financija za koga se pojave podaci da nije prijavio dve firme koje su na Devičanskim ostrvima bile otvorene. Da li ministar financija koji to nije prijavio mora biti predmet ozbiljnog razmatranja i ozbiljne istrage i da li vi kao predsjednica vlade morate biti zabrinuti naravno zbog toga mora. Što se takav red izvlači ministru i ministru za bez portfelja za razvoj siromašnih opština Novici Tončevu koji je takođe imao pa je mislio da nema pa se setio da ima offshore kompaniju. Mi kada budemo gledali ovu emisiju, ja vam garantujem da ćemo mi imati vrijeme 50-50% da ste vi pričali, da sam ja pričala, ili 60-40 u vašu korist. Jeste li mislili da se zahvalite na saradnji Novici Tončevu i Siniši Malom, bar privremeno? Ajmo ovako. Ti papiri su se pojavili. Nadležne, dakle, sve nadležne institucije su ih pogledale. Ranije. Tako je. Ti papiri su se ponovo pojavili. Reciklirani papiri. Da li vi mislite da ponovo nadležne institucije da. Treba da gledaju ponovo te iste da. Papire? Da. I dobro. I za četiri godine... Tu su novi podaci. Tu su novi podaci. Da sam ih ja videla, nisam videla novi podaci. Tu su novi podaci sa potpisima, sa vlasništvom na tim offshore ako kompanijama. Postoje, no, ako postoje, naravno, apsolutno mislim da treba da pogledaju nadležne institucije, ako postoje nove. Ja nisam videla nešto nove, ali dobro. Ali ajde da ih recikliramo, nije ni važno. I konačno i najvažnije, ponovo da ne menjamo teze, zato što mi je izuzetno važno. Pričamo o stvarima. Šta je Siniša Mali radio, imao ili nije imao pre nego što je krenuo da se bavi politikom? Bio je savjetnik predsjednika vlade. To je bavljenje politikom. Dakle, inače, vi vrlo dobro znate, vi ste drugovi iz detinjstva, vi vrlo dobro znate kao i ja
kada je počela njegova karijera, daleko pre nego što ste vi njega pozvali u svoj tim. Prema tome, to su činjenice. Ali, svakako, ali ja vam pričam o periodu pre nego što je on postao savjetnik Aleksandra Vučića. Znamo neko, nije radio po zakonu. Šta ga je preporučilo da postane vaš ministar? Ko je rekao da nije radio po zakonu? A ko je rekao da nije radio? To sugeriše ovi papiri. Pa čekajte, ali Ljubice, mislim, da vi radite u privatnom sektoru i da imate račun u poreskim rajevima ili offshore firmu, je potpuno po zakonu. Jel imate vi? Da li je to moralno? Ja nemam. Jel imate vi? Nemam. Ne. Da li, da imate, da li je to po zakonu? Da li prijavite agenciji za sprečavanje korupcije? Ja ne znam ni kako se to otvara. Verujte, ja ne znam ni kako se to otvara. Može se više mali da vam kažem. Ali da vam kažem, da li je to po zakonu? Jeste. Da li je to moralno? Je drugo pitanje. Nije baš ni zakonito. Ako niste prijavili, nije po zakonu. Ma ako ste funkcionera, imali ste niste prijavili, ne. Niste prijavili, nije po zakonu. Po tome se radi. Apsolutno nije. Ne pominjemo 24 stana, pominjemo samo činjenicu o dve offshore kompanije. Dakle, zakon je prekršen jer ih niste prijavili. Kraj priče. Ali nadležne institucije kažu da li jeste ili nije. Pa niste vi sudija, nije ni Krik, nije ni Ana Brnabić. Ali evo, pritom, i da završim tim, ja zaista mislim da je mnogo važnije šta imate nakon bavljanja politikom i da li imate mnogo više nego pre bavljanja politikom zato što ste tu krali. Za nakon je kasno. Sad je trenutak. Pa nije kasno za ljude kao što je, nije kasno kao što je za ljude kao što je Dragan Đilas, ali o tome, ali o tome ne pričamo jako, da, jako pričamo o stotinama miliona. Hvala puno što ste govorili za pravi ugao. Ne znam da li ste znali da u ovom trenutku, 21. veku, trećina naših građana živi u riziku od siromaštva. Inače, granica siromaštva kod nas u zemlji iznosi 12.000 dinara. Negde oko pola miliona ljudi, pola miliona naših građana živi upravo sa tih 12.000 dinara mesečno i oni se vode kao apsolutno siromašni. To otprilike znači da imaju svakoga dana za 1 do 2 obroka dnevno. 80.000 ljudi nema ni za 2 obroka dnevno, naime oni primaju manje od 12.000 dinara mesečno i oni se vode kao ekstremno siromašni, njih je 80.000. Ne znam također da li ste znali da u Srbiji u ovom trenutku trenutno više od 20% naših penzionera živi sa penzijom između 12.000 i 15.000 dinara. Također, u ovom trenutku oko 30% mlađih od 18 godina je u riziku od siromaštva. Isto tako je jako važno, zaista važno da kažemo da svake godine iz Srbije ode 50.000, više od 50.000 mladih ljudi. To su uglavnom obrazovani ljudi koji idu za boljim životom negde u inostranstvo. Kada smo kod obrazovanja, isto tako mislim da je važno da znate informaciju da je Srbija zemlja sa samo 10% visoko obrazovanih građana. Isto toliko građana naše zemlje nije završilo ni osnovnu školu, dok je oko 20% naših građana završilo samo osnovnu školu. Dolaze u vreme kada je zemlja Srbija zemlja sa najbrže rastućom ekonomijom u čitavoj Evropi, što složit ćemo se je sada prvi put u istoriji naše zemlje. To je nama pomoglo da se razvijamo brže nego svi ostali u Evropi, svakako mnogo brže i mnogo stabilnije nego svi ostali. Mi smo zemlja koja će ove godine biti lider po BDP u ekonomskom rastu u Evropi. Priča se pojavila niz čega, kao navodno skretanje pažnje na to da neko nije smeo do sad, da je neko do sad krio, da neko do sad nije hteo da je nekom bilo za... Mislim, ko su ti koje oni zapravo pitaju o uzroku smrti pokojnog Cvijana? Kome se zna od prvog dana, dakle? Ja, verujte, ja sam verujte bez teksta. Zaista, odakle vam obraz? Kako vas nije sramota? Ko je to trebao da pokrije? Mislim, da sakrije.
istinu. I zbog čega? I šta su u stvari danas insinuacije? Kao što su toliko puta bile insinuacije. Te nekrofilno targetiranje, mislim... Te nekrofilno targetiranje, mislim... Da li ga razumete? I tu na... Da, i to je u stvari... Mislim, tu naravno prednjači Marinika Tepić kao neko koji ipak, mislim, i radi ideološke ideološki ja zajedno. Moram da vam postavim jedno moguće glupo pitanje. Zaista bez ikakve potrebe. Ali sve te gluposti, jel, pa mislim, ako već sumnjate je da u tome, u to kako je on čovjek umro, ja zaista želim da budem nekako i pristojna. Ja znam da vi morate, pa ja ne znam, da kažete, znate koliko me baš briga za građane Republike Srbije, ali da rasporedite, da vi to, ali razumete, to su te pare, nema drugih para. Vama je bilo važno, nije bilo važno to. Mi smo svi zaista kriminalci, mafija, koja, mislim, kako drugačije nazvati? Pa, mislim, zaista odakle vam obraz? Kako vas nije sramota? On je čovjek kome ja sam... Ali to su, to ja, mušice koje vam zuje non stop nekako... Pa ako je po... Ako... To je... Da. Ko je, vidite, nije onda radi u pekari. Ja... To je u tom... Da moram... Ne idemo sad, da... To... A čekajte... A šta je iza toga? Pa ti... Da... Od... Ko je... Nastavljamo dalje, idemo dalje, raspucavamo se, vidite... To je... Da... I tu je... Onda, mislim... Zbog tih... To je... To je isto gest slučaj sa nama. Ovo je... Ne znam, ja mislim da je to... Meni je ovo... Nemam... Ne postoji... Ja sam... Kad se pojavila ta vest... Ajde to... Ja... Samo o tome... Ne može... da bude politički princip na kojem ćemo kao orijentir sad pošto oni svakog dana to nije ma mislim znate šta to će onda biti totalni haos ali pošto je ovdje onako pamtimo do sutra to su morali moj apsolutni nekako hit za ovu nedjelju je pobjednik je također su gluvi na jedno nego na oba uva kada ovdje javne ličnosti pozivaju na linč predsjednika Vučića, na svrgavanje vlasti u krvi, na to da ćemo proći kao Čaušesku, ali što ćemo mi da prođemo, jeli Aleksandar Vučić i ja kao Čaušesku, ni po jada, nego će svi oni koji su imali bilo kakve veze sa ovom vlašću, dakle, razgovarali sa nama, bili na nekom sastanku. Šta će bude? Oni će proći kao što kolaboracionisti prolaze nakon revolucija. Dakle, bit će kao što je rekao urednik jedne od njihovih televizija, pravit će logore, pa će svi ljudi da ozau...
Ko neće biti ubijen, taj će biti u logoru. Ko neće biti ubijen, taj će biti u logoru. Ko neće biti ubijen, taj će biti u logoru. Valjda ošišana ćelavo i katran i perje i to su nam također. Vidite, evropske... Evropski parlament ne misli da je to baš naročito važno ili relevantno za političku klimu u Srbiji, ali ja sad ne znam za tog poštovanog gospodina. Podrške... Samo da vam kažem, taj poštovani gospodin Goran je od Marković, države, pričamo, Goran Marković, od države uzeo toliko novca od ovog režima. Da bi on prvi bio taj koji bi sa ostalim kolaboracionistima u logor ili u Sibir. Pa svi su oni uzeli više novca. Pazite, Vučić je vlast i od vaše vlade, nego svi mi koji... Dobio je novac od Filmskog centra Srbije. Dobro. Dobio je novac od radio televizije Srbije. Mislim da je dobio novac i od Telekoma Srbije. Sve iz budžeta. Sve iz budžeta. Pa želim da vam postavim jedno pitanje iz svojih nekako ličnih cipela. Čuli ste, ja dolazim iz Temerina. Mislim da sam neko ko je zaista lokal patriota, ja jako volim svoje mesto. Moram da kažem da nekako ja ne bih da menjam sredinu u kojoj živim. Ja jako volim Srbiju, ali mislim da dolazim u situaciju da ću možda morati da učinim taj korak. Zato što u mom gradu mi nemamo pijeću vodu punih 18 godina. I to je jako velik problem za nas. Znači, voda je elementarna stvar. Mi imamo to pravo da pijemo tu vodu. Prosto ja smatram da je to nešto što mora da bude normalno. Tako da, mislim da je problem pijeće vode u Vojvodini rešiv. I čak sam negde i video jednu procenu da oni kažu da nam treba 710 miliona evra da cijela Vojvodina pije zdravu pijaću vodu. To je bila jedna od procena pre 10 godina. Ja znam, evo, da smo mi u julu ove godine dali 600 miliona evra za premier ligu, za direktni prenos premier ligi. Mislim da sad ne znam šta nam je prioritet, ali mene jako brine ova situacija. Ja želim da ostanem ovde, želim da gradim porodicu, želim da moji roditelji ovde žive u jednoj bezbednoj sredini. To mi je pitanje jako bitno. Mislim da smo u jako velikoj opasnosti i zato vas molim da reagujete. Ovo vam govorim zbog mog Temerina, jer mesta koje ne brinu o mladima, nažalost, ostaju bez njih. Mislim da je dobio novac i od Telekoma Srbije. Sve iz budžeta. Sve iz budžeta. Mislim da je dobio novac i od Telekoma Srbije. Sve iz budžeta. Sve iz budžeta. Mislim da je dobio novac i od Telekoma Srbije. Sve iz budžeta. Sve iz budžeta. Mislim da je dobio novac i od Telekoma Srbije. Sve iz budžeta. Sve iz budžeta. Mislim da je dobio novac i od Telekoma Srbije. Sve iz budžeta. Sve iz budžeta. Mislim da je dobio novac i od Telekoma Srbije. Sve iz budžeta. Sve iz budžeta. Mislim da je dobio novac i od Telekoma Srbije. Sve iz budžeta. Sve iz budžeta. Mislim da je dobio novac i od Telekoma Srbije. Sve iz budžeta. Sve iz budžeta. Mislim da je dobio novac i od Telekoma Srbije. Sve iz budžeta. Sve iz budžeta. Mislim da je dobio novac i od Telekoma Srbije. Sve iz budžeta. Sve iz budžeta. Mislim da je dobio novac i od Telekoma Srbije. Sve iz budžeta. Sve iz budžeta. Sve direktno iz budžeta onog koji kontroliše sve u ovoj zemlji, kontroliše Aleksandar Vučić. Sve direktno iz budžeta onog koji kontroliše sve u ovoj zemlji, kontroliše Aleksandar Vučić. Goran Marković da ode kod Aleksandra Vučića, da mu kaže hvala vam predsjedniče, ja sam snimao u vaše vreme, vreme vaše vlasti, više nego što sam ikada u životu snimao. Ali imamo... Hvala vam što ste me podržali, snimao sam filmove, snimao sam serije. Bogatiji sam nego što sam ikada bio. Ja mislim da je vreme za jednu novu knjigu. Više da ona Marićeva Deca komunizma su prevaziđena, sad imamo Decu budžeta. Deca budžeta koja su stalo na budžetu. A naslovna strana Goran Marković. Eto, Dete budžeta. A svih režima. A ne znamo što preti kolaboracionistima, dakle, on je prvi od svih kolaboracionista. Dakle, mi kada bi stavili rang listu ko je koliko iz budžeta dobio,
on bi bio u prvih 10 garantovano 100%, kada gledamo na pojedince, dobro, u odnosu naravno. Na pojedince, naravno, ne mislim u odnosu na ono što smo finansirali organizacijama i tako dalje. Dobar dan i hvala još jednom što ste došli na današnju konferenciju za štampu Stranci slobode i pravde. Mi danas ćemo pokušati da budemo efikasni i što sažetiji, otvarajući nešto što mi nazivamo dosije Slaviša Kokeza. Dakle, Slaviša Kokeza nije bitan zbog Slaviše Kokeza, on je samo simbol jednog urušenog, korumpiranog sistema Srpske napredne stranke i on je snažan simbol i funkcioner ove partije koji je došao do neslućenog bogatstva za samo 7 godina. U tom smislu, ja sam želeo da vam pokažem nekoliko prvo fotografija koje na određen način slikovito pokazuju put ovog čoveka, to jest put funkcionera Srpske napredne stranke u jednom kraćem vremenskom periodu. Kao što vidite, Slaviša Kokeza je gospodin ovde sa leve strane Tomislava Nikolića, bivšeg predsjednika Republike, i Aleksandra Vučića, sadašnjeg predsjednika, koji sa zavojem na glavi pre 11 godina sedi kao čovek koji se tada predstavljao kao njihovo obezbeđenje nakon protesta zbog hapšenja Radovana Karadžića. Dakle, ovo su njegovi počeci, ovo su počeci njegovog proboja i počeci njegove medijske prisutnosti. Dakle, mi kada bi stavili rang listu ko je koliko iz budžeta dobio, on bi bio u prvih 10 garantovano 100%, kada gledamo na pojedince, dobro, u odnosu naravno. Na pojedince, naravno, ne mislim u odnosu na ono što smo finansirali organizacijama i tako dalje. Da li smo negde bili bahati? To ne mogu, ne znam, ne mogu. Frustrirana sam, žao mi je. Zato što se stiče, nažalost, političari i na kraju krajeva preko svojih medija plasiraju potpuno netačne informacije da nas baš briga. Da smo mi tamo neki bahati koji zanima samo ekonomija. Sljedeća fotografija pokazuje promjenu miljeja i okolnosti u kojima živi i funkcioniše Slaviša Kokeza kao jedan od moćnih simbola uspešnosti nove naprednjačke elite koja je jedna bučna manjina u ovoj zemlji. Kao što vidite, ovdje se nalazi uz predsjednika Vučića tokom žustrog navijanja predsjednika na jednoj utakmici, pri čemu gospodin Kokeza onako zamišljeno gleda u daljinu. Dakle, ne deli entuzijazam predsjednika, već razmišlja o lukrativnim ugovorima i ličnom bogaćenju, što ćemo kasnije pokazati. Dakle, taj njegov pogled dosta govori, jer on tu razmišlja upravo o ciframa koje treba da mu se sliju u džep. I na kraju, veliki projekat na prednjački, 500 miliona evra za stadione širom Srbije. Kao što vidite, predsjednik Vučić u prisustvu popularnog meska gradonačelnika Leskovca, ministra za omladinu i sport Udovičića i naravno Slaviša Kokeza tu, koji takođe zamišljeno gleda u daljinu razmišljajući koliko će on kao posrednik u poslu otimanja državnih narodnih para od 500 miliona evra se sliti u džepove njega, to je s njemu bliskih firmi. A kako je taj čovek došao na tu poziciju i zašto mi danas o njemu pričamo? Pre svega, ja ću ponoviti ono što sam rekao prošli put, sve što Slaviša Kokeza dotakne pretvori se u zlato. On je u nekom smislu savremeni kralj Mida, dakle, za one koji ne znaju, u mitologiji, u grčkoj mitologiji to je bio kralj koji je imao prokletstvo da sve što pipne pretvori se u zlato, uključujući sopstvenu kćerku. Dakle, taj čovek je ušao u biznis 2012. godine, ili malo ranije od toga, formirajući svoju firmu koja se zove ProInter. Ta firma se bavila donedavno IT tehnologijama, to jest informacionim tehnologijama, i obezbeđivanjem softvera, hardvera i svih ostalih stvari koji su potrebni za funkcionisanje ovog segmenta. Njegova firma je od početnog prihoda, koji je iznosio 150.000 evra, u 2011. godini, došla do 50 miliona evra u 2016. godini. Naravno, ovo sve je kroz poslove i tendere sa državnim organima, državnim institucijama, javnim preduzećima i ostalo što ću kasnije pročitati. Takođe, Kokezina firma ProInter je uspela da kupi Eurosalon, nekada gigant industrije nameštaja u Srbiji, za 190.000 evra. Da bi samo zgradu
na sajmu u Beogradu za potrebe Beograda na vodi prodao državi za čak 16 miliona evra. I na tome zaradio, dakle, novce koji se ne mere, ja mislim, u milionima, nego novce koji se mere u kilogramima, jel tako su krali, u kilogramima. I naravno, kao dragulj u kruni Slaviše Kokeze i ove naprednjačke, novo naprednjačke poslovne biznis elite, je preduzeće Win-Win, za koje ste verovatno čuli. To je taj dragulj u njegovoj poslovnoj mreži, koji je povećao prihod sa 5 na 150 miliona evra otkad su Srpska napredna stranka, otkad su na vlasti. I on je prodat Tehnomaniji i drugoj jednoj firmi za ogroman novac i time je Slaviša Kokeza naravno ostvario dodatne prihode. Treba da dodam i to da sam danas pitan od strane nekih vaših kolega da li će ova konferencija za štampu biti o sportu. Neće biti o sportu, ali ću samo reći par stvari. Pošto je Slaviša Kokeza, osim što je uspešan naprednjački biznismen sa privilegovanim položajem i pošto je simbol otimanja narodnih para od strane naprednjačkog režima i stvaranje nove poslovne elite Srpske napredne stranke, on je istovremeno i predsednik Fudbalskog saveza Srbije. Ja ću samo reći da stanje u našem fudbalu dosta govori o tome koliko je uspešan Slaviša Kokeza. Ali ono što jeste bio uspešan su dve stvari. Prvo, za selektora mlade reprezentacije Srbije postavio je Neška Milovanovića. Inače, poverenika Srpske napredne stranke za Lučane i bliskog rođaka Radoša Milovanovića, večnog čuvenog direktora fabrike Milan Blagojević u Lučanima, namenske industrije. To je onaj čovek koji je, kao što znate, organizovano dovodio radnike da mu aplaudiraju na suđenju zato što je osumnjičen da je doprineo smrti nekoliko radnika i sećate se onih nemilih scena gde su ti ljudi vređali oca, majku i sestru poginulog radnika. Druga stvar po čemu je u okviru fudbala poznat Slaviša Kokeza, to je da se sprema da uvede takozvanu VAR tehnologiju, a sada ću vam pokazati kako to varanje države Srbije i naroda Srbije izgleda u praksi. U periodu od 2013. do 2017. godine samo dve Kokezine firme sa državom su potpisale preko 200 ugovora, vrednih 52 miliona evra. Pri čemu je, na zamislite ovo, 43% tendera njegova firma ProInter bila apsolutno jedini ponuđač. Dakle, ponovit ću, jedini ponuđač u 43% tendera i potpisano preko 200 ugovora sa državnim institucijama, javnim preduzećima, ministarstvima, i u vrednosti od 52 miliona evra. Samo od Elektroprivrede Srbije Kokezina firma je dobila preko 50 ugovora i pri čemu je on njima obezbedio, ili kako klinci kažu, valio sve moguće IT proizvode i usluge, od računara do softvera za obračun električne energije i TV pretplate do tonera i tako dalje. Firma ProInter, koja je 2012. ponavljam, dobila samo jedan tender, uvećala je tako svoj prihod za fantastičnih 350 puta za 7 godina postojanja. Sa 150.000 evra u 2011. na 52 miliona evra u 2016. godini, dok je Win-Win za 4 godine povećao prihode sa 5 miliona evra na 150 miliona evra. O samom Kokezi dosta govori i podatak da je bio osnivač firme, ovo zaista nije šala, dakle unapred vam kažem, koja se zove Srećni milioner. Ovu firmu je međuvremenu Slaviša Kokeza ugasio, ali nema sumnje da mu je Vučić, to jest ovaj režim, obezbedio status srećnog milionera u osiromašenoj Srbiji, kao što ste čuli iz priloženih podataka. Kako je Slaviša Kokeza postao čovek koji sve što dodirne pretvori u zlato i simbol uspešnog naprednjačkog biznismena i simbol nameštenih, unapred dogovorenih tendera, otimanja novca iz džepova svih građana Srbije? Ja ću sada da vam pročitam spisak ministarstava, javnih preduzeća, institucija sa kojima firma Slaviše Kokeze ima lukrativne ugovore koji su mu obezbedili rast firme od 350 puta i enormno bogaćenje od čak 52 miliona evra. Dakle, Slaviša Kokeza definitivno jedan od najuspešnijih biznismena danas u Srbiji, čovek koji je počeo
Neki zlobnici kažu kao prodavac cigareta u Zemunu, neki kažu kao vlasnik kafića na granici između Zemuna i Novog Beograda. Danas je to uspešni biznismen, naprednjački biznismen sa privilegovanim poslovima, sa rukom duboko gurnuto u džep građana Srbije, što mu je omogućio Aleksandar Vučić i ovaj režim, koji verovatno sada, kada bude čuo ovo, će reći da on o tome pojma nema i da je sve po zakonu. E sad vi meni kažite, ne vi lično, ali gospodin Kokeza i Aleksandar Vučić, kako je moguće da neko za 7 godina učestvuje na preko 40% tendera kao jedini ponuđač, kako je moguće da neko uveća prihod svoje firme za 350 puta i kako je moguće da neko čisto prihoduje 52 miliona evra za ovih 7 godina vlasti Srpske napredne stranke, i to baš tad kad je Srpska napredna stranka na vlasti. I zar to nije razlog da državni organi to preispitaju? Zar to nije dobar primer da Aleksandar Vučić najzad donese zakon o poreklu imovine, što, kao što znate, izbegava 7 godina i samo obećava? Zar to nije dovoljan razlog da mi, građani Srbije, čujemo kako magičnim štapićem, kojim magičnim štapom Slaviša Kokeza može da postane ovako enormno bogat čovjek? Dok za to vreme građani Srbije masovno odlaze u inostranstvo, da su plate i penzije najniže u Evropi, da imamo potpuno propadanje ove države, zarobljene institucije, zarobljene medije. Dakle, firma ili firme Slaviše Kokeza u ovom periodu, institucije i ministarstva s kojima je poslovo i zaradio ovo enormno bogatstvo su sledeće. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, Vlada Republike Srbije, Uprava carina, Uprava za zajedničke poslove republičkih organa, Državna revizorska institucija, Javno preduzeće Elektroprivreda Srbije Beograd, Ministarstvo privrede, Direkcija za mere i dragocene metale, Prekršajni apelacioni sud Beograd, Javno komunalno preduzeće za javne garaže i parkirališta Parking servis Beograd, Javno komunalno preduzeće Beogradski vodovod i kanalizacija Beograd, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i obezbeđivanje Kokezinog bogatstva, Grad Niš, Ustavni sud Republike Srbije, Transnafta AD, Javno komunalno preduzeće Beograd Put, Beograd, Ministarstvo rudarstva i energetike, Republički geodetski zavod, Javno preduzeće Srbija Gas Novi Sad, Javno preduzeće Jugoimport SDPR, to je ovo isto preduzeće koje naprednjaci uništavaju poslovima sa Krušikom, Javno preduzeće Službeni glasnik Beograd, dakle Jelena Trivan, Javno komunalno preduzeće Gradsko saobraćajno Beograd, Grad Beograd, Republička direkcija za imovinu Republike Srbije, Javno komunalno preduzeće Beogradske elektrane Beograd, Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Prekršajni apelacioni sud Beograd, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Republička komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, Javno komunalno preduzeće Infostan, akcionarsko društvo Aerodrom Nikola Tesla Beograd, Javno komunalno preduzeće Gradska čistoća, Javno preduzeće Gradsko stambeno Beograd, Javno preduzeće Urbanizam, Zavod za urbanizam Novi Sad, Operator distributivnog sistema EPS Distribucija DOO, Javno preduzeće Pošta Srbije Beograd, Tehnološki fakultet Univerzitet u Novom Sadu, Agencija za bezbednost saobraćaja, Univerzitet u Beogradu, Fakultet organizacionih nauka, vrlo zanimljiv fakultet za Sinišu Malog, Privredno društvo za proizvodnju, preradu i transport uglja, Rudarski basen Kolubara DO Lazarevac, i njima je uzeo kajmak, Privredno društvo za distribuciju električne energije Jugoistok DO Niš, Crveni krst Srbije, Crveni krst Srbije je bio bitan da dobije usluge obavezno Kokezinih firmi, Republički fond za zdravstveno osiguranje, Privredno društvo za distribuciju električne energije Elektrosrbija DO Kraljevo, Privredno društvo termoelektrane Nikola Tesla Obrenovac, Akcionarsko društvo Elektromreže Srbije Beograd, Privredno društvo za distribuciju električne energije Elektrovojvodina DO Novi Sad, dakle cela teritorija geografski da se pokrije, Moma Stanojlović Vazduhoplovni zavod, Kontrola letenja Srbije i Crne Gore i Tehnički fakultet Bor. Dakle, čuli ste spisak
Objasnio sam mehanizam bogaćenja Slaviše Kokeza i njegovih firmi, privilegovan položaj u piramidi naprednjačke bučne, a očigledno kriminogene manjine, i videli ste jedan fantastičnu priču i čuli fantastičnu priču o uspehu, o odrastanju, nadrastanju ove države, bogaćenju i čoveku koji je došao u situaciju da danas, dok predsednik vizionarski pokazuje prstom gde će da stavi još jedan nepotreban stadion od 500 miliona narodnih para, evra, Slaviša Kokeza gleda negde između tog prsta i budućnosti u kojoj vidi svoje džepove dodatno napunjene. Toliko, hvala, izvolite s pitanjem. Ovde se konkretno radi o firmi ProInter, koja je umeđu vremenu ugašena prošle godine, i je jedno od naših pitanja zašto je ugasio ovako uspešnu firmu i koje su mu sad nove firme, pošto on sada ima i partnerski odnos u nekim od novih firmi. Umeđu vremenu je počeo da se bavi sportom kao funkcioner, međunarodnim, pokušava da se čovjek probije u međunarodne fudbalske krugove, tako da je pitanje sad komu vodi te firme, sa kojim ortacima i na koji način. Ja sam samo predstavio ono što se tiče ProInter firme Slaviše Kokeza i Eurosalon. Dakle, nemojte zaboraviti da je to jedna od najverovatno i uspešnijih akvizicija u istoriji svetskog kapitalizma, gde vi kupite firmu za 190.000 evra, a prodate jednu zgradu za 16 miliona evra državi Srbiji. Dakle, to je... Zašto ovo iznosimo? Zato što su to novac građana Srbije. Ovo su pare građana Srbije. Nije on otišao na berzu, veliki stručnjak Okeza, IT stručnjak, otišao na međunarodnu privrednu utakmicu pa se bavio legalnim poslovima, nego ne, on se uhvatio kao deo pipka te hobotnice na državni budžet i budžete javnih preduzeća i ustanova, kao što ste čuli. Što vi očekujete da konkretno nadležni... Mi smo rekli, dakle, i tražimo to ponovo, ovo je drugi put da govorimo o dosijeu Slaviše Kokeze ili dosije Kokeza, dakle, tražimo od predsednika Vučića, pošto je uništio sve institucije, pošto Zagorka Dolovac niko ne zna gde je, pošto nije doneo zakon o poreklu imovine, a obećao je 27 puta, inače taj zakon je doneo tako da zaštiti srodnike i prijatelje i kumove ljudi koji su na vlasti, i sada da ne pričamo o tome jer to nije tema. Tražimo da nam ili objasne kako da građani Srbije ponove ovaj fantastičan poslovni uspeh, ili da neko najzad istraži svo to poslovanje, da poreska uprava odjednom dobije krila hrabrosti i počne da radi svoj posao, da javni tužilac odjednom se seti da postoje zakonske odredbe koje sankcionišu strogo zloupotrebe položaja, koje sankcionišu strogo mogućnost da imate imovinu, čak i po sadašnjem zakonu, bez dokaza. Dakle, neka Aleksandar Vučić odgovori kako je ovo moguće. Neka nam kaže kako je moguće da čovek sa čalmom, koji sedi sa njim 2008. godine, je danas jedan od najbogatijih ljudi u Srbiji za 7 godina njihove vlasti. Evo, neka nam kaže kako je to moguće i da li on misli da je to normalno. Evo, neka nam kaže kako je to normalno i da li je to normalno. A mi ćemo nastaviti da otvaramo ovaj dosije i da vam iznosimo nove podatke do kojih smo došli, nešto samostalno, a nešto preko uzbunjivača. Izvolite. Da li imate neke podatke gde je posle toga trošila ta Kokezova firma svoj novac? Da li možda samo to protočni bojler, što bi se rekao? Pa to sad ne znam, to su spekulacije. Mi smo izneli samo ono što je sigurno, što se može videti u javnim dokumentima, u javnim registrima, ili ono što nam je neko od ljudi bliski određenim institucijama dostavio kao dokaze. Dakle, ugovori su izuzetno lukrativni za tu firmu. Dakle, zamislite bilo koju državu u Evropi, bilo gde u Evropi, gde bilo šta što je vezano za software, hardware, se javi uvek ista firma u 40 i nešto procenata slučajeva na tenderu. Samo jedna firma. Pa to je nenormalno, ljudi. To puno govori o ovoj državi. To govori da on mora da dobije poslove. Ili da drugi znaju da ne treba ni da troše energiju da se prijavljuju. Ili je tender napisan tako da baš njegova firma dobije.
Recimo, kako naprednjaci raspisuju tendere, oni kažu, mora firma koja je registrovana 2011. da pruži uslugu, koja je, dakle, vlasnik te firme se zove i preziva na SK. E, to su vam naprednjački tenderi. I koji je inače IT stručnjak i stručnjak za VAR tehnologiju. Samo neku drugu vrstu varanja, očigledno. Ali ono što je meni još važnije, kao predsednici vlade, i na kraju ultimativno odgovorno je, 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 i na kraju ultimativno... Uvek je nekako bahat. Ne želim ništa da krijem od građana. Zapamtit ću tu rečenicu Ua Vučiću i Vučiću Pederu i Brnobić koji je Duduk. Dakle, a šta da radimo? Dakle, ne želim ništa da krijem od građana Srbije. Oni bi dali ne znam šta. Vučić bi dao pola onih svojih, ovaj Vučić. Đilas bi dao pola onih svojih miliona da može da nađe jedan tajni račun Dragana Đilasa. Izvinjam se, Aleksandra Vučića. Poludeo sam sa imenima. Aleksandre, predsedniče, obogatio si se ti. Obogatio se tvoj brat. Obogatio se tvoj otac. Obogatila se tvoja majka. Obogatio se tvoj sveti Petar, bilo ko. Samo mi kažete, molim vas, pred građanima Srbije, da ne slušam te laže svakoga dana preko društvenih mreža i na sve načine. Samo mi kažete da ja to. Nisam neko ko o tome presuđuje, ali nemam takvo ne pitanje za vas. Nemojte da presuđujete. Ali neke vaše ministre, što nema odgovora. Kažem vaše, s obzirom da ste bili premijer. Da. Neke vaše ministre je istraživačka mreža KRIK prozvala za njihov stan, navodeći da ne mogu da dokažu, reče gospodinu Vulinu, da ne može da dokaže poreklo svog stana vrednog 200.000 evra. Da li vi verujete u sve ono što smo mogli pročitati ovih dana u medijima da je u pitanju tetka iz Kanade od njegove supruge koja je, a on je 9.000 donosio u Srbiju? Je on ta priča zvuči realno? Prvo, ja nisam ništa od toga pratio, ali neću izbeći odgovor da ne brinete uopšte. Uopšte ništa od toga nisam pratio jer sam bio sve vreme u Njujorku, samo su mi rekli da postoji veliki napad na Vulina u Srbiji i toliko sam vremena imao da takvu informaciju dobijem vrlo šturo. Kada sam se vratio, pozvao sam Aleksandra i sa njim sam razgovarao o svemu tome. I sad ima jedan interesantan detalj koji ste vi tu preskočili. I neću da odgovaram, a mogao bih da odgovaram kako niste nikada pitali na RTS-u otkud Šutanovcu na računu 300.000 evra, otkud se Janković u gliseru, otkud ovo ovde. Sve moram to da kažem da je pitan. Sve to ostavimo po strani. Imam ja nešto drugo. A kad je Vulin dobio taj stan? Važan je detalj. To je moje pitanje za vas, pošto ste to bolje pratili nego ja. Ja sam to bio u Njujorku, nisam imao vremena. Pa da mi odgovorite, kad je Vulin dobio taj stan? Kada je bio direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Nije istina. Nego? Vulin je to dobio pre nego što je na bilo koji način ušao u vladu. U junu mesecu 2012. godine. Da li je bio direktor kancelarije? Nije bio ništa. Dobro. Nije bio ništa. Vlada je formirana početkom avgusta 2012. Ali svejedno, da li je kao državni funkcioner u obavezi? Samo vas molim te, kako je su... Da objasni poreklo imovine. Sačekajte, kako je to svejedno? Kako je to svejedno? Dakle, mi smo ovim ustanovili da Vulin kao predstavnik vlasti nije ukrao ništa. Kako je to svejedno? Dakle, mi smo ovim ustanovili da Vulin kao predstavnik vlasti nije ukrao ništa. Ja nemam problem sa tim. Da li smo pogodili, da li smo imali genijalno rukovodstvo, svakako nismo. Samo ono pre njega je bilo još gore. Tek toliko da imate u vidu. Ono koje su ovi vaši postavljali je bilo još gore. I mnogo više kralo nego ovo. I mnogo više kralo nego ovo. I mnogo više kralo nego ovo. Kako je to svejedno? Dakle, mi smo ovim ustanovili da Vulin kao predstavnik vlasti nije ukrao ništa. Zakon o poreklu imovine 12. marta stupa na snagu konačno. Taj zakon... To je jedno od najvažnijih obećanja i to je važno da bi ljudi mogli da znaju šta ko ima. Jer tu nećete moći da sakrivate svoje račune širom sveta. Neće u zemlji, ne možete sakriti. Znaju svi ko ima i koje pizzerije i ko ima i koje kafiće. I sve to okay. Dakle, i to će se obuhvatiti, to što je napolju izneto. Obilazit će se računi od Australije preko Mauricijusa do Devičanskih ostrva i Luksemburga. Mm-hmm.
Pa će narod moći da svači, vidi ko. Svači, dakle. Svači. Prvo, moj. Nemam ni jedan. Dobro. Ni jedan. Ni firmu, jednu, drugu, treću, preko petog, čestog, desetog, ni jedan. I zato ću tražiti da budem u prvih 10 ispitanih. Dakle, nije važno da budem u vrhu ispitanih, ali da se onda malo ispita i drugi. Još uvijek nije jasno odakle ministru Aleksandru Vulinu 250.000 evra za kupovinu stana od 107 kvadrata u Beogradu. Da li vi verujete u sve ono što smo mogli pročitati ovih dana u medijima da je u pitanju tetka iz Kanade od njegove supruge koja je, a on je 9.000 donosio u Srbiju. Je li ta priča zvuči realno? A kad je Vulin dobio taj stan? Pa da mi odgovorite, kad je Vulin dobio taj stan? Kada je bio direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Nije istina. Nego? Vulin je to dobio pre nego što je na bilo koji način ušao u vladu. U junu mesecu 2012. godine. Da li je bio direktor kancelarije? Nije bio ništa. Dobro. Nije bio ništa. Vlada je formirana početkom avgusta 2012. Ali svejedno, da li je kao državni funkcioner u obavezi sam vas molim te, kako su, da objasni poreklo imovine? Sačekajte, kako je to svejedno? Kako je to svejedno? Dakle, mi smo ovim ustanovili da Vulin kao predstavnik vlasti nije ukrao ništa. Dobro. Je li to tačno? Dakle, on nije ukrao ništa u vreme dok je bio na vlasti. Gospodine ministre, ako unesete 200.000 evra u ovu zemlju, onda morate to i da prijavite, znate? Ko vam kaže da je preneto u jednom danu? A kako ste? Pa tako što ste isplatili u jednom danu, ne? Ko vam kaže da nije preneto 9.000 po 9.000, to je zakon. Možete da kažete kako ste preneto? Evo, rekao sam. Je li tako? Hvala vam, Nelis. Hvala vam. Imajući u vidu da ste rekli da je u pitanju pozajmica i da ste to pozajmili, a da je reč o priličnom iznosu novca, jel možete da nam kažete koliko ste, na primjer, uspeli do sada da vratite? Meni je stvarno drago što vas vidim. Ja sam se plašao da ćete biti u Hrvatskoj, da ćete gledati neke jahte ili tu nešto na Vračaru, neke zgrade, ali drago mi da ste imali vremena. Sve što sam imao da kažem, rekao sam nadležnim organima, rekao sam javnosti više puta, tako da se o tom pitanju više ne bih objašnjavao i ne bi se nadgornjavao ni s vama ni sa bilo kim drugim. Sve je rečeno. Hvala. Ali priznaćete da to jeste u interesu javnosti da vi kao neko ko je funkcioner objasni poreklo 200.000 evra, to nije mali iznos. Objasnijem. A da li ste ikada ikome pružili dokaz o tome da ste pozajmili novac? Daćemo priliku i drugim kolegama da postave pitanje. Čedo, izvolim. Evo ima kolega. Evo, dobar dan, Bojana Pavlović Krik. Pošto ste rekli da ste unosili novac 9.000 po 9.000 u ovu zemlju, zanima me zbog čega ste to uradili? Strpljivo sam vas slušao, ali vi, nažalost, niste meni. Sve što sam imao da kažem, rekao sam, neću više ponavljati. Hvala puno. Čekajte, gospodine Vulin, znači ni uprava za sprečavanje pranja novca neće da objavi izveštaj. Hvala puno. Nijedno tužilaštvo nije rekao da je ispitivalo... Da li još neko ima bilo kakvo pitanje koje ima veze sa vojskom, a ne sa mnom? Kako vi mislite da vratite 200.000 evra? Koleginice, rečeno je svoje. Hvala vam puno. Još ne želim da budem nepristojna, ali još je naša dužnost. Ne, ja ne doživljam vas kao nepristojno, vi ste meni zaista veoma dragi, ja se uvijek obradujem kad vas vidim. Još jednom, sve sam vam odgovorio, hvala. Mogu ja još jedno pitanje samo da postavim? Pošto ste govorili o platama, gospodine ministre. Ajte, izvolite. Evo ovako, pošto je plata ministra 770 evra, zanima me kako vraćate dug tetki, pošto je, ako ste uzeli kredit, odnosno pozajmicu od 10 godina. Hvala vam puno što brinete za mene, hvala vam puno. Pošto bi trebalo da plaćate 1700 evra mesečno. Još jednom želim da vam se zahvalim za vaše veliko. Nema na čemu, evo možete. Radujem se našem sledećem susretu, ne sumnjam da će ga biti, prijatelj. Počeli ste od afera koje čine deo ove, da kažem, kao što mnogi ocenjuju, nenormalne atmosfere u društvu, zapaljive, pune tenzija. Kada je reč o aferama koje... Mi smo svedoci da svakog dana imamo novu aferu gotovo, a da ne znamo epilog stare. Da li je do kraja istraženo sve oko trgovine oružjem u Krušiku? Imate li još neko? Jeste li pitali Nebojšu Stefanović oko toga? Imate li još neko da vam odmah odgovorim? Za početak. Pa ne samo sam pitao Nebojšu Stefanovića, oni su nešto mene u to upletali, ja pojma nemam ni o čemu se radi, da vam iskreno kažem. Ali evo sad ću da vam ispričam. Krušik 2012. je bio pred gašenjem. Pred gašenjem, pred zatvaranjem. Valjevu nije imalo od čega da živi. I danas se u Valjevu teško živi i mnogo smo toga dužni Valjevcima. I zato sad radimo ovaj deo Slovac, Popučke, dakle, ili ovamo i Vera, kako one to već kažu, nije ni važno. Dakle, radimo tu brzu saobraćajnicu i danas sam pregovarao sa CRBC-em, razgovarao o tome, dakle, oni rade to sa Zoraninim ministarstvom.
I tu pregovaramo, to će njihova procena oko 80 miliona evra da košta, to će da bude veliki bum za Valjevo uz izgradnju dodatne industrijske zone. Zašto sam pomenuo to? Zato što je taj Krušik bio potpuno propala firma. Potpuno propala firma. Pred apsolutnim gašenjem. Danas taj Krušik zapošljava više od 1.500 ljudi. Ponovo je glavna, ključna fabrika u Valjevu. To je uspeh vlasti. Sad pričamo o aferi. Prvo, ajde ja vas da pitam, šta je bilo ko uradio protivzakonito? A ja ću vam reći jednu stvar. Rekao sam to i Nebojši. Ako je on, ako je njegov otac počinio bilo što protivzakonito, odgovaraće pred licem pravde. Ja ako sam počinio bilo što protivzakonito po tom pitanju, odgovaraću pred licem pravde. I za sebe i za Nebojšu znam da smo spremni da odemo na poligraf da odgovaramo na svako pitanje. Na svako pitanje. Što se tiče trgovine oružjem, nikad u životu nisam u tome učestvovao, niti me interesuje, osim što me interesuje, Srbija prodaje što više oružja. Oni bi dali ne znam šta. Vučić bi dao pola onih svojih, ovaj Vučić. Đilas bi dao pola onih svojih miliona da može da nađe jedan tajni račun Dragana Đilasa. Izvinjam se, Aleksandra Vučića. Poludeo sam sa imenima. Aleksandre, predsedniče, obogatio si se ti, obogatio se tvoj brat, obogatio se tvoj otac, obogatila se tvoja majka, obogatio se tvoj sveti Petar, bilo ko. Samo mi kažete, molim vas, pred građanima Srbije, da ne slušam te laže svakoga dana preko društvenih mreža i na sve načine. Samo mi kažete da ja to. Nisam neko ko o tome presuđuje, ali nemam takvo pitanje da za vas. Ali neke da vaše ministre, što nema odgovora. Kažem vaše, s obzirom da ste bili premijer. Da. Neke vaše ministre je istraživačka mreža KRIK prozvala za njihov stan, navodeći da ne mogu da dokažu, reče gospodinu Vulinu, da ne može da dokaže poreklo svog stana vrednog 200.000 evra. Da li vi verujete u sve ono što smo mogli pročitati ovih dana u medijima da je u pitanju tetka iz Kanade od njegove supruge koja je, a on je 9.000 donosio u Srbiju? Je li ta priča zvuči realno? Prvo, ja nisam ništa od toga pratio, ali neću izbeći odgovor da ne brinete uopšte. Uopšte ništa od toga nisam pratio jer sam bio sve vreme u Njujorku, samo su mi rekli da postoji veliki napad na Vulina u Srbiji i toliko sam vremena imao da takvu informaciju dobijem vrlo šturo. Kada sam se vratio, pozvao sam Aleksandra i sa njim sam razgovarao o svemu tome. I sad ima jedan interesantan detalj koji ste vi tu preskočili. I neću da odgovaram, a mogao bih da odgovaram kako niste nikada pitali na RTS-u otkud Šutanovcu na računu 300.000 evra, otkud se Janković u gliseru, otkud ovo ovde. Sve moram to da kažem da je pitan. Sve to ostavimo po strani. Imam ja nešto drugo. A kad je Vulin dobio taj stan? Važan je detalj. To je moje pitanje za vas, pošto ste to bolje pratili nego ja. Ja sam to bio u Njujorku, nisam imao vremena. Pa da mi odgovorite, kad je Vulin dobio taj stan? Kada je bio direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Nije istina. Nego? Vulin je to dobio pre nego što je na bilo koji način ušao u vladu. U junu mesecu 2012. godine. Da li je bio direktor kancelarije? Nije bio ništa. Dobro. Nije bio ništa. Vlada je formirana početkom avgusta 2012. Ali svejedno, da li je kao državni funkcioner u obavezi? Samo molim te, kako je su... Da objasni poreklo imovine. Sačekajte, kako je to svejedno? Kako je to svejedno? Dakle, mi smo ovim ustanovili da Vulin kao predstavnik vlasti nije ukrao ništa. Imali ste 15 naslovnih strana od 24 stana Siniše Malog. Vidite da ne bežim ni od jedne teme. Imam sve vreme ovog sveta, iako znam da smo gledalcima dosadni i da će svi drugi da budu gledaniji od nas. Ali evo, 15 naslovnih strana je bilo od 24 stana Siniše Malog, je li tako? Reč je o notornoj laži. Ta zgrada ima 24 stana, Siniše Mali ima jedan stan. Dakle, lagali su sve vreme. I on je dobio čak i pravosnažnu presudu u Bugarskoj. Tim povodom. Je li neko rekao izvinite što smo lagali? Je li neko rekao izvinite što smo obmanjivali javnost? Nije niko. I sole pamet Siniše Malom koji je bio jedan od najboljih studenata. Dakle, sole pamet njemu oni koji studiraju 15 godina. I sad vi meni hoćete da pričate o tome kako je to ne znam kakva afera, a imamo najbolje stanje u budžetu i najbolje stanje naših javnih financija. I sad bi trebalo mi da potrčimo svaki put kada Đilas, koji je opljačkao ovu zemlju, jer sam je, ne zaboravite, on sam je rekao, ne ja, ne Vučić, ne vi, on sam je rekao da su prihodi njegovih privatnih firmi u vreme dok je bio vlast u ovoj zemlji 619 miliona evra. 619 miliona evra, od toga čisti profit
105 miliona evra. To je rekao Dragan Đilas. Pa i za to su nadležni državni organi. Ma pustite nadležne državne organe, za to je, ovo je istina. Ma nezakonitosti naravno da postoji, ispituju se i u ovoj kući. A sad nevezano za to šta ja mislim o tome, naravno će nadležne organe rade. Ja vas pitam, gde je moral da budete vlast, a da na privatnim firmama imate 619, ne miliona dinara, 619 miliona evra kao vlast? Pa možete da zamislite gde bih bio obešen da imam 6 miliona evra zarađenih na privatnoj firmi, a da sam vlast, a ne 619 miliona evra. Onda oni sad pokušavaju da iskoriste neku aferu koja je, videli ste ovo, Pandora, kako se zove, kao ovaj nakit. Pandora papiri, pa hoće da kažu da je neko drugi neka. Pa opet vraćaju priču, staru priču o Siniši Malom, koji ima 24 stana. Iako sinji kukavci ili tupavi tupavci, pa u tekstu koji su oni objavili na tom Kriku, Cinsu, ne znam gde već, piše da je banka stavila hipoteku na 24 stana. Dakle, ne Siniša Mali, banka, i naravno onda banka prodavala. Pa nije, ljudi, pa mi govorimo o neka 24 stana tamo negde u nekom mestu Pomori, ili ako se je dobro upamtio, na obali Crnog mora. Pa šta, koji ludak bi kupio 24 stana tamo? Čovjek ima jedan stan i ne krije. Dakle, šta drugo Dragan Đilas može da radi nego sada da laže i da kaže da su neke stvari falsifikovane? On ima mnogo veći problem po meni. Dakle, njegov problem se sada zove to što je upleo i Dragana Šolaka u celu priču. Dakle, panika je očigledna. Sada vidite i po tajkunskim medijima i tajkunskim novinama da ide ta priča, nešto je ugašena neka banka, pa je otvorena neka druga banka. Halo, majstore, je ti imaš te pare ili nemaš? Da li je ugašena banka ta, a ti imaš pare na drugom računu, u drugoj banci, tolike pare, a šta te pare rade tamo? Dakle, to su odgovori, apsolutno, i zato sam i rekao, dakle, puno tu stvari ima i tu su ta dva problema. Dakle, jedan je taj kriminogeni deo, dakle, ogromne pare su u pitanju, dakle, to su pare građana Srbije, to su pare koje je neko zaradio, on kaže, opljačkao dok je bio na vlasti. Da vam kažem, nemate vi sad taj primjer negde u svetu da je neko bio na vlasti pa toliko para zaradio izno iz zemlje. Imate taj drugi problem, taj nemoralni problem, jer nas isti taj Dragan Đilas već danima i danima priča kako nema račun na Mauricijusu. Evo sad se potvrdilo da laže, kako sve to što kaže predsjednik Vučić laže, pa se smeju i tako dalje. A imate Vučića koji kaže, gledajte ljudi, ja sam spreman da odem na poligraf i za jednu, i za drugu, i za treću temu, a imate s druge strane... Odlazimo sad daleko. Pa dobro, meni je veoma važno. Dakle, moramo se vratiti upravo kada kažete o krađama, znači, i o malverzacijama, da se vratimo na ono što sam rekao, još takođe bitnih tema. Hvala vam za sada. Zakon o poreklu imovine 12. marta stupa na snagu konačno, dugo najavljivan. Taj zakon... To je jedno od najvažnijih obećanja i to je važno da bi ljudi mogli da znaju šta ko ima. Jer tu nećete moći da sakrivate svoje račune širom sveta. Neće u zemlji, ne možete da sakrivate. Znaju svi ko ima i koje pizzerije, i ko ima i koje kafiće. I sve to okay. Dakle, i to će se obuhvatiti, to što je napolju izneto. Obilazit će se računi od Australije preko Mauricijusa do Devičanskih ostrava i Luksemburga. Pa će narod moći da vidi ko... Svačiji, dakle. Svačiji. Prvo, moji. Nemam ni jedan. Dobro. Ni jedan. Ni firmu, jednu, drugu, treću, preko petog, šestog, desetog, ni jedan. I zato ću tražiti da budem u prvih 10 ispitanih. Verovatno će oni da bi pokazali svoj integritet. Pomerite, ja budem 11 ili ne znam koji već. Znam kako to uvek ide s ljudima. Dakle, nije važno da budem u vrhu ispitanih, ali da se onda malo ispitaju i drugi. Pa da vidimo da li će da navedu tačne podatke. I koliko para imaju i gde po svetu ih drže. I kako su ih menjali i premeštali i sve drugo. Pa da narod vidi ko se obogatio na njegovoj grbači, a ko je radio u njegovom interesu. Ko sme da ispita veze predsjednika i Belivuka? Vi vidite ovo? Dakle, isplatili smo i 3 puta po polovinu minimalne zarade. Dakle, sve one koji su bili. Dakle, sve ono što smo obećali. Dakle, to je ta sektorska pomoć. Dakle, 60 evra građane Srbije. Dakle, ogroman pomak u napred. Dakle, ono što je opredeljenje vlade Republike Srbije, opredeljenje predsjednika Vučića. Dakle, minimalna zarada je za nas veoma važna. Dakle, mi očekujemo po prvi put da ćemo ići na 300 evra kada je minimalna zarada u pitanju, dakle, na 35.000 dinara. Sada je 32.000 dinara, dakle, duplo veća, dakle, na 35.000 dinara.
u našoj zemlji gore. Dakle, iz godine u godinu, iz meseca u mesec raste prosečna zarada, dakle, raste plata. Dakle, na osnovu samo ovih par podataka, ovih par minuta koje sam imao sa vama da porazgovaram, dakle, građani Srbije mogu da vide da Srbija ide nezaustavljivo napred. Dakle, iz godine u godine, iz meseca u mesec. Dakle, nikada veće plate u Srbiji nisu bile. Iza toga stoji samo jedna osoba, a to je Aleksandar Vučić. Dakle, da se ne lažemo, i to svako i zna, dakle, njegova energija, njegova ljubav, dakle, jedina osoba koja se može suprotstaviti, koja se suprotstavlja, je Aleksandar Vučić. Imate, dakle, jednog koljača, jednog ubicu koji vam postaje kredibilan sagovornik u nekom razgovoru. Dakle, potpuna besmislica za svakog normalnog građanina. Dakle, oni hoće da sruše Aleksandra Vučića. Dakle, jedina osoba koja može da se suprotstavi njima, dakle, jedina osoba koja može da bude, jeste Aleksandar Vučić. Hajmo odmah da vidimo ko je Dragan Đilas. Dakle, da se podsjetimo. Pa dakle, taj čovjek ne želi da Vučić vodi državu. Pa dakle, potpuno apsurdno. Dakle, govorite o potpuno drugoj Srbiji. Gde ne odlučuju tajkuni, i Dragan Đilas oko toga šta će i kako će biti, nego odlučuju građani Srbije. A jedina osoba koja se za takvu Srbiju bori u ovom trenutku i koja je sposobna da bude prepreka ovim koljačima, ovim ubicama, da oni ne vladaju Srbijom, jeste Aleksandar Vučić. Da li vi možete da razumete to? Da se nije oglasio i dalje pravni fakultet? Da se nije oglasio Beogradski univerzitet koji se oglašavao po raznim temama koje ne mogu biti glupe od gluplje? Koji se oglašavao po raznim temama koje ne mogu biti glupe od gluplje? Juče sam imala sednicu saveta za rast bruto domaćeg proizvoda i onda komisiju za kapitalne investicije. I verujte, toliko su dobri ti rezultati da sam ja zaista, mislim, po prvi put sam i na to nisam bila srećna koliko su dobri rezultati na tom sastanku, jer nama je rast u prvom kvartalu bio 1,7%, bio je prognoziran pad od 1,2%. U drugom kvartalu smo mi prognozirali rast od 9,2%, imat ćemo sigurno više od 12% rast. To je sve bilo ovo što je bilo prognozirano za naš rast u ovoj godini od 6%. Dakle, on će sada sa velikom sigurnošću, mogu da kažem, biti svakako značajno iznad 6%, ali onda sednete i zapitate se šta to znači za Republiku Srbiju i da li će nama dozvoliti da tako rastemo. Ko je najzaslužniji za taj rast? Aleksandar Vučić. Da li će nama dozvoliti da tako rastemo i da Aleksandar Vučić nastavi da vodi Republiku Srbiju? I to me zaista izuzetno brine, ništa me drugo ne brine. I na putu između toga da Srbija bude slaba i ponovo slaba i nestabilna, na putu ka ostvarenju njihovog cilja stoji zaista u ovom trenutku samo jedan čovjek, i to je Aleksandar Vučić. Zar nije lakše od svih pretnji, ucena, pritisaka na Srbiju, svih mahinacija iz polja i iznutra, svih uloženih milijardi da se Aleksandar Vučić sruši, a uložene su milijarde i tek će biti uložene milijarde kako se približavamo izborima, zar nije lakše samo ga fizički ukloniti? Mogu bi uzmem konopče, se obesim ovde ispred vas i ništa više. Zato što znate, kad lažete, kad nešto izmišljate, u laži su kratke noge, to traje nedugo. Kad neko ima hrabrosti, a njima je teško da se protiv mene bore, zato što mi je savest čista i zato što ih se uopšte ne plašim. Oni meni ne mogu ništa. Mogu samo da me ubiju. Oni meni ništa drugo ne mogu. Ja sam to davno rekao nekima i preporučivao. Iz polja, iznutra, ljudi, uradite to jer mene drugačije da uplašite ne možete. Sad vi namerno ili nenamerno proričete nekakav loš scenarijo? Ja ne proričam ništa. Ja sam pametan čovjek, ja umem da analiziram stvari. A šta će da urade sa mnom? Šta god su pokušavali me spreče, nisu uspeli. Da me pobede na izborima, kao što znate, ne mogu. Ne mogu zato što ljudi vide da radim.
Zato što ljudi vide da radim, zato što ljudi vide da za razliku od njih nisam lopov i da nisam ukrao ništa. I kada dođe zakon o poreklu imovine, uskoro, kada dođe zakon o poreklu imovine uskoro, ja ću biti prvi koji će tražiti kompletna moja imovina, svih članova porodice, uže, šire, svuda, svaku zemlju da uputimo. Jer bit će za neke ljude čudno kad se bude uputilo pismo Holandiji da kaže vode li neku istragu finansijsku protiv nekog od velikih političara ili ne. Pa da pitaju da li vode protiv mene možda Švajcarci, Holanđani, neke druge zemlje ili ne. Da li imam račune u stranim bankama ili nemam. Pa da narod vidi. Pa da narod kaže ja živim za to da ostavimo puteve, pruge, da ostavimo plate i penzije veće. Takvog ne možete lako da pobedite. Ja vam to govorim zato što to znam. Njima je dobro jutro u 12 sati, a meni je dobro večer već u 3 popodne. E u tome je razlika između nas. Meni nema slobodne subote i nedelje, a njima je slobodno sve. E kad hoćeš da ne radiš ništa, a na silu da se dočepaš vlasti i da biješ ljude da bi se dočepao vlasti, da ulaziš ovde i da razbijaš prozore i da ljudi kažu još neki, e pa dobro, imali su pravo, to što su malo su maltretirali novinare, ništa strašno, a to narod neće. Gospodine ministre, ako unesete 200.000 evra u ovu zemlju, onda morate to i da prijavite, znate? Ko vam kaže da je preneto u jednom danu? A kako ste? Pa tako što ste isplatili u jednom danu. Ne, ko vam kaže da nije preneto 9.000 po 9.000, to je zakon. Možete da kažete kako ste preneto? Evo, rekao sam. Je li tako? Hvala vam, Nelis. Hvala vam. Molim vas, samo pogledajte. Recite mi, da li postoji čovek, da li postoji kriminalac, ubica, tajkun, da li postoji bilo koji milioner, bilo koji čovek koji je u istoriji Srbije, modernoj istoriji Srbije, napadan u medijima na način i u količini u kojoj je napadan predsednik Aleksandar Vučić. Ja ne znam. Zaista. Recite mi jednog, evo bilo koje, evo, gledalci neka se zamisle, da li postoji jedan kriminalac koji je oko me oštampano više miliona stranica najgore mržnje? Da li postoji jedan kriminalac koji je oko me oštampano više miliona stranica najgore mržnje? Obesio bih se ovaj najveći lustar ovde. Chandelier.